draga braćo i sestre, i neizmjerno sam zahvalan Gospodu i presretan sam da mogu biti među vama. Evo, ovo je već druga služba i samo da pogledam da li u mojoj torbi još ima blagoslova, da li sam ja izručio to juče sve. Ima, braćo i sestre, evo već vadim, pripremam, tako da ne morate biti zabrinuti. Čak šta više, juče sam nešto izručio, je torba isto tako debela. Kako to? Slava Gospodu. Želim da zahvalim pre svega Gospodu, zatim divnim domaćinima i svim onima koji su učestvovali u organizaciji ovog, da kažem ovako, hrišćanskog seminara. Svima nam je jako lepo ovo druženje, a ne smemo zaboraviti da je tu uloženo dosta truda, da tu ima ljudi koji se ne vide. Često puta mi koji tu stojimo napred ponesemo nezasluženu slavu, jer su mnogi se trudili oko toga da uopšte možemo da iznesemo Božju poruku. Čisto da kažem da pred Gospodom vi koji se ne vidite, koji niste tu gore, Gospod vas vidi. Kada sam već počeo dosta dobro ovaj misijski rad, pozvao sam jednu grupu slavljenja iz Rumunije, tamo u našu crkvu u Subotici, i vi znate da među braćama i sestrama Rumunima uvek ima i proroka i ljudi koji imaju darove Svetoga Duha, i ja sam to sve radio onako veselo, radosno, nisam mislio da imam ja tu neku posebnu zaslugu. I jedna od sestara iz te grupe slavljenja priđe meni i kaže: Gospod ti govori, kaže, vidim tvoj trud i milo je mojim očima to što ti radiš i znaj da nije zaboravljeno predavnom to što ti činiš meni na slavu. Nisam to tražio niti očekivao, ali mene je to toliko dirnulo da taj savršeni Bog ceni to malo što ja njemu mogu da pružim. I hoću da kažem svima vama koji ste uložili trud u organizaciju ovog seminara, Bog vas vidi i gleda, ceni i poštuje to što ste učinili i to što ste vi sada sejali, žnjaćete obilno, Bog će vas nagraditi, a najbolja je nagrada to koju Gospod daje. Haleluja. Rekli smo juče da mi je Gospod dao predivnu temu za ovaj seminar i nju smo pročitali iz lako pamtljivih stihova iz Pavlove prve poslanice Korinćanima iz 13. glave 13. stiha, gde Gospod, reč Božja kaže: sad dakle ostaje ovo troje, vera, nada, ljubav, ali je ljubav najveća među njima. Juče smo uz Božju milost obradili nadu i verujem da je Gospod dosta toga svežeg doneo u naš duhovni život. I ono što je bilo veoma interesantno, kada sam na kraju krenuo da povedem molitvu, jednostavno počela je da na moje usne dolazi poruka u jezicima i tek što sam ja počeo to, odjednom sila Gospodnja spustila se na ceo skup i mi smo tu juče uveče jedno pola sata zajedno slavili, uzvisivali Boga kome pripada sva slava i čast. Zaista bilo je predivno i verujem da to što smo čuli da je to dalo poleta našem duhovnom životu. Hoću da vam kažem, ništa manje interesantna neće biti tema vere. Mnogo smo čuli o veri, mnogo knjiga smo pročitali o veri, ali želim vam kazati da Bog uvek ima nešto novo i hvala Gospodu da On uvek novo čini i sve što je potrebno da budemo potpuno otvoreni pred Gospodom, da otvorimo naš razum, jer i to je potrebno, otvorimo našu dušu i blagoslov će da dođe. Pogledajte koji stih mi je dao Gospod za uvod i ja verujem da će ustreptati vaše srce.
već samim čitanjem temeljnog stiha, za koje slušanje ću vas zamoliti da ustanemo i tako poslušamo reč Gospodnju, jer ona dolazi sa neba. Iz Evanđelja po Jovanu, 11. glava, 40. stih. Obratimo pažnju na reč Božju u Evanđelju po Jovanu, 11. glava, 40. stih, a on glasi: Isus joj reče, ne rekoh li ti da ćeš vidjeti slavu Božju ako veruješ? Još jedanput. Isus joj reče, ne rekoh li ti da ćeš vidjeti slavu Božju ako veruješ? Amin. Izvolite sesti. Šta ste osjetili dok sam čitao ovaj stih? Zar niste to? To je reč za mene. Ja mislim da je jedna od prvih reakcija bila, to je reč za mene. Ako verujem, vidjet ću slavu Božju. Pogledajte na kako jednostavan način Duh Sveti ovu napisanu Božju reč, logos, pretvara u otkrivenje, u remu. Vidite, pogledajte kako se to dešava u duhovnom smislu. Pastiri i propovednici, sluge Božje koje ste ovdje, vi koji razmišljate o tome koliko truda ulažete u delo Božje i kada gledate rezultat, kada gledate na te muke, na taj znoj, na sav taj trud koji ulažete u delo Božje, čini vam se da nema toliko ploda, nema toliko rezultata. Ali slušajte, sluge Gospodnje, vi koji radite u vinogradu Božjem, Gospod ima nešto predivno za vas. On kaže tebi, ne rekoh li ti da ćeš vidjeti slavu Božju ako veruješ? Ne rekoh li ti, kaže Gospod, sada te Duh Sveti podsjeća, kada si bio na svojim kolenima, kada si molio da Bog blagoslovi tvoj rad, jer želiš da ga posvetiš njemu na slavu. Zar ti nije Gospod govorio, ako budeš veran, ako mi budeš verovao, vidjet ćeš slavu moju, ja ću se proslaviti u tvome radu, ja ću blagosloviti tvoje propovedi, ja ću blagosloviti tvoju službu, ja ću da umnožim tvoju crkvu i ona će rasti, jer ja sam Bog rasta i ja želim da moja crkva raste, a ti si alat u mojim rukama i ja te uzimam u svoje ruke. Ako veruješ, ne rekoh li ti, ja ću te podići, ja ću te pomazati, ja ću izliti duha moga na tebe i ti ćeš biti moje silno sredstvo. Preko tebe teći će reka žive vode, preko tebe bolesni će biti isceljeni, opsednuti će biti oslobođeni, preko tvojih usana dolazit će reč spasenja, grešnici će se obraćati. Ne rekoh li ti, ne rekoh li ti da ćeš vidjeti slavu Božju ako veruješ? Logos, napisana Božja reč. Šta je postalo od nje? Postala je rema i naše srce je uzbuđeno. Kako još postaje otkrivenje ova Božja reč? Ima tu od vas prisutnih koji ste sami iz cele vaše porodice. I kada gledate tu oko sebe i vidite da ime braća i sestara, čiji je ceo dom tu su u prisustvu Božjem, onda tebi krenu suze i kažeš, Gospode, zar će ceo moj dom osim mene da propadne? Gospode,
moja majka, moj otac. Gospode, moj brat, moja sestra. Ili, ako je roditelj, Gospode, zar će moja deca da budu izgubljena? Evo dolazi ti reč Gospodnja. Ne rekoh li ti, ako veruješ, vidjet ćeš slavu Gospodnju. Ako veruješ, bit će spasen ti i sav dom tvoj. Ne rekoh li ti, kaže Gospod, nemoj prestati da moliš. Moli za tvoje ljubljene, moli za tvoje ukućane, jer ima neko ko više čezne za njihovim spasenje, a to je ljubeći Bog. Bog koji je tebe spasio u tvojoj familiji, taj Bog će spasiti i tvoje mile, jer On ima tu moć. Ne rekoh li ti, ako veruješ, vidjet ćeš slavu moju. Braćo i sestre, vernici koji ste ovdje, znam da ima u vama jedna velika čežnja, da budete sredstvo, alati u Božjim rukama. Čuo sam jednu sestru, suze joj idu kada kaže, ja molim Gospoda da me ispuni Svetim Duhom i da govorim u novim jezicima. Ima tu braća i sestara koji čeznu za darovima Duha Svetoga. Ima tu među vama koji želite da budete sredstvo preko kojih će doći Božje otkrivenje, preko kojih će doći proroštvo, preko kojih će Bog da otkriva svoje namere, preko kojih će Bog da otkriva stanje i da deluje moćno. Želim da ti kažem, Bog vidi tu žarku čežnju u tvome srcu. Bog vidi to što ti želiš i On tebi govori, ne rekoh li ti, ako veruješ, vidjet će slavu Gospodnju. Ako veruješ, evo, govorim ti Duhom Božjim, idu dani kada će Bog da izlije na tebe svoj blagoslov, da i ti, koji ili koja nisi govorila u jezicima, poteći će nebesko govorništvo preko tvojih usana, govorit ćeš jezikom anđelskim i slavit ćeš Gospoda kao nikad do sada. Tražiš reči na svom materijem jeziku, ali ne možeš da izraziš slavljenje, hvaljenje i uzvesivanje Gospoda. Ali evo, dolazi silni pomoćnik, dolazi utešitelj, haleluja, Duh Sveti koji ispunjava tvoja usta i ti govoriš u novim jezicima i slaviš Boga silnoga, večnoga, neprolaznoga, Boga kojeg ne može niko da shvati, jer je On iznad svakoga razuma, shvatanja. O, haleluja! O, kada počinemo njega da slavimo, samo kroz delovanje Duha Svetoga možemo zaista da izrazimo ono što je tu u našoj duši. I mogao bih govoriti, ako tu ima mladih bračnih parova i čekate da vam Bog da potomstvo, ni jednog trenutka nemoj sumnjati. Ne rekoh li ti, ako veruješ, vidjet ćeš slavu Gospodnju. Ne rekoh li ti, kroz izvesno vreme ti ćeš držati svoje čedo u svojim rukama i vidjet ćeš slavu Gospodnju. Jer ako veruješ, Bog je spreman. Gospod me je poslao tamo od oko 400 km da dođem da vam kažem, Bog je i dan danas svemoćni, svemogući Bog. On i hoće da te blagoslovi, On i može da te blagoslovi. On je sve spremio za tebe. Sve je spremljeno u nebu. On drži to u svojim rukama i veruj, On te toliko ljubi, jedva čeka da izruči blagoslove u tvoj život, ali čeka jednu stvar, čeka manifestaciju tvoje vere.
To je tvoj deo i ti to treba da daš, taj deo, da pokažeš, da manifestuje svoju veru. U onom trenutku kada vera krene iz tvoga bića, da vidiš kao što vodopadi Nijagare sipaju tu silnu količinu vode koja pada iz visine i kako to ječi, kako to huči, tu huku, buku ako hoćete, blagoslova Bog želi da izruči na tebe. Jeste, pozvan si da baštiniš blagoslov, blagosloven si i bit ćeš blagosloven. Veruj. I sada smo došli do srži. Koliko puta se čulo sa propovedonice, samo veruj. A mi bi tako želeli, toliko bismo hteli verovati, nekako ne dolazi. To je naš problem. Hoću, želim da verujem i hteo bih to nekako da pokrenem, ali ne ide. Znam da je Bog sve pripremio, ali kako da aktiviram tu svoju veru? Evo, ja vam ne donosim velike ključeve tajni, ja nisam ni velik teolog, nisam ni neki, izvikani propovednik, ja donosim tak male ključiće tajne i ja ću vam to tako rado predati ovoga prepodneva, a to je da vidimo na koji način se vera rađa, kako se vera manifestuje, kako to uopšte treba da krene. Pogledajte, ključni stih je u poslanici Jevrejima, 11. glava, 1. stih. Nije teško zapamtiti, 11.1. Vera je pak pouzdana izvesnost onoga čemu se nadamo i uverenje o stvarima koje ne vidimo. Ovaj stih je predivan i veoma dubok, a ja ga želim prevesti na vrlo jednostavan jezik. Vera ostvaruje ono čemu se nadamo. Tajna koju vam želim podeliti ovog prepodneva jeste veza između onoga što smo govorili juče i onoga o čemu ćemo govoriti sada. Naime, nada i vera ne mogu se razdvojiti. Kada se akcentira samo veruj i potencira samo vera, mi svi osjećamo da tu nešto nedostaje. Nedostaje ono što prethodi veri. A veri uvek prethodi nada. Juče smo o tome govorili. Nada mora da se rodi prvo, da bi vera imala šta da zgrabi, šta da uhvati, šta da realizuje, šta da ostvari. Vera ostvaruje to čemu se nadamo. Da bi to sasvim dobro shvatili, uzet ću vam primer nevernog Tome, bar tako su ga nazvali, i mi ćemo vidjeti da je to jedan jako dobar primer za ovo što vam želim reći. Naime, u Evanđelju po Jovanu, u 20. glavi, čitamo taj događaj o nevernom Tomi i hteo bih da vam naglasim samo iz razgovora između Isusa i Tome, samo 29. stih 20. poglavlja. Isus mu reče, pošto si me video, verovao si, blago onima koji ne vide, a ipak veruju.
Ovo jeste princip, pošto si me video, znači pošto si video, sada veruješ. Ovo jeste ujedno i duhovni princip. Prvo treba da dobijemo viđenje. Prvo treba da imamo viziju. Kad se ta vizija rodi u nama, ta vizija proizvodi nadu, ta nada počinje da raste u nama i sada treba da se aktivira vera u nama da to čemu se nadamo, to čemu težimo, da se kroz veru ostvari i postane stvarnost. Nekad osuđujemo Tomu zbog njegove nevere, ali hteo bih vam reći da nakon što je on video Isusa, on je dao jedno od najlepših priznanja koje mi čitamo u Božjoj reči. Kada je on video uskrsloga Gospoda, Toma mu odgovori, 28. stih, Gospode moj i Bože moj. Kakvo priznanje! On svojim ustima priznaje da Isus Hristos nije samo isceljitelj, Isus Hristos nije samo učitelj, nego je Bog pred kojim on pada na svoje kolena, koga on obožava i uzvisuje i kaže, ti si svemogući Bog. Kada je imao viziju vaskrsloga Hrista, u tom trenutku desila se velika stvar. Njegova vera je poprimila razmere da je on sada video Hrista kao svemogućeg Boga. Slično je bilo i u ovom delu osnovnog stiha, kada je Isus došao da vaskrsne Lazara, tu je bila Marta i kada su oni prvo razgovarali, Marta kaže, Gospode, da si ti bio ovde, moj brat Lazar ne bi umro. A Gospod kaže, brat će tvoj uskrsnuti. Odgovori mu Marta, znam da će uskrsnuti o uskrsenju u posljednji dan. A Isus joj reče, ja sam uskrsnuće i život. Ko veruje u mene, ako i umre, živeće. I svaki koji živi i veruje u mene, neće nikada umreti. Marta je imala ograničenu veru u Isusa Hrista. Ona je u svojoj veri otišla dotle da je verovala da je Isus bio tamo kad je Lazar bio bolestan, onda bi Isus njega iscelio od njegove bolesti. Ali ona nije imala viziju Hrista koji može da vaskrsava iz mrtvih. To je nedostajalo kod nje. A Isus ovdje kaže, ne rekoh li ti, ako veruješ, vidjet ćeš slavu Božju. Draga braćo i sestre, ovo je ono što je jako bitno. Na svojim kolenima moli sve dotle dok kroz Svetoga Duha ne dobiješ jasno viđenje u pogledu tvoje situacije, u pogledu tvojih problema i nevolja. Kad sam preuzeo u crkvu u Subotici, crkva je tada imala 78. godine, 1978. imala je 50 članova. I ono što se počelo dešavati u mome srcu, odjednom kako sam se ja molio da Gospod unapredi to delo Gospodnje, to delo Božje da ide napred, ja sam počeo da dobijam od Gospoda viziju da Bog želi da umnoži svoj narod. I ja sam krenuo
da se molim da ta vizija koja je došla o rastu crkve, da će Bog da podigne moju zajednicu, ta vizija, ta nada je bivala sve jača i jača u meni. Kad je đavo primetio da ta nada, to viđenje od Gospoda ulazi polako sve dublje i dublje u 9. mjesec trudnoće, onda je đavo udario i ne na mene, nego na moju suprugu. Da bi na kraju rekli da svi ti lekovi koji su primenili praktično nisu bili od nikakve koristi, da ona mora ići u Kamenicu i da će vjerovatno biti seciranje ili već, ja ne znam, oko 15 raznih vrsta lekova. Ona je tu kesu lekova zgrabila i bacila napolje. Sve što je uzimala, to je pila jedan čaj koji je bio preporučen i mi smo krenuli u molitvu i post. I stavili to pred Gospoda. Posle mjesec dana po zakonu se mora ići na kontrolu. Ode ona na kontrolu i ja se sećam tog dana kao danas. Bio sam u čekaonici i očekivao šta će biti sa suprugom, kad ja vidim jako se tamo uzvrtilo to medicinsko osoblje, vodenju jednom na dubinsko snimanje, drugi put na dubinsko snimanje, a ja ne znam sad je li ovo dobro, je li ovo loše, vidim neka frka. Molim se. I na kraju pozove nas doktorica, oboje unutra, da uđemo supruga i ja. I ona pokaže na zidu 2 slike. Jedna slika kako su njena pluća izgledala pre 3 mjeseca, a druga slika kako izgleda sada. Kaže da ona ne razume, ali kaže ova slika pokazuje da su njena pluća potpuno čista. Toliko čista, braćo i sestre, da nije bilo ni traga. Znate, kad se pluća zaseljuju, ostaje ožiljak. Ni ožiljka. Bila je potpuno isceljena. Đavo je hteo da zaustavi viziju i nadu koja je u meni rasla i rasla. On je hteo mislio je da je to balon koji može da probuši, ali nada božanska, ona je čvrste građe. Ne može đavo to tako lako da poruši. Prošli smo tu prepreku i tada, braćo i sestre, onda je krenuo rast crkve. Ljudi su počeli da se obraćaju. Jednostavno, slomilo se, vera je počela da deluje i tada od te 88. godine naša crkva je srasla konstantno, nezadrživo, jer Bog je davao rast. I kao što znate, ja sam tu crkvu predao sa 215 članova. Bog je to uradio. Prema tome, jako je bitno da za tvoju situaciju, životnu situaciju u kojoj se nalaziš, primiš od Gospoda otkrivenje posredstvom Svetoga Duha i ne mogu ti drugo reći, samo moli, nosi to pred Gospoda. Neće te Gospod ostaviti bez objave. On će se otkriti. On će ti pokazati put kojim treba da ideš. Ali prvo moraš da se obremeniš nadom nebeskom. Kad to počinje da živi u tebi, onda znaš da nema te sile, nema te snage koji će sprečiti da se to što si ti dobila od Gospoda ostvari. To je sigurno. Imam jednu ličnu stvar koju neću detaljisati, ali sam to nosio dosta u molitvi pred Gospoda i dosta se to odužilo. I nikako da primim nadu, ali sam ja to uporno nosio pred Gospoda kao predmet, molitveni predmet. I nedavno sam bio u Temišvaru, u mešovito rumunsko-mađarskoj crkvi, pretežno rumunska crkva, i zamislite, služim ja tamo, završi se služba
I jedna sestra koja nema blage veze sa mojim životnim okolnostima, a pogotovo ne sa stvarima lične prirode, ona priđe meni ovako i kaže: ti imaš jednu stvar tu i tu i da je ta stvar u procesu. I ti ne znaš kako će se ta stvar završiti, ali Gospod ti kaže da ćeš ti u toj stvari biti dobitnik, biti pobednik. Ja samo što nisam iskočio iz kože. Evo potvrda, evo vizija. Ja to još nemam u rukama. Ja to još nisam dobio. Ali 1000 đavola me ne može razuveriti. Ja to znam da je to moje. Ja to imam. To je Gospod rekao. A što Bog kaže, to je da i amin. I sada može da dođe vera. Sada možeš da pustiš na slobodu svoju veru, da to zgrabiš, da se to ostvari. Nada je kao plan. Nada je kao projekat. Da bi ti sagradio kuću, ti prvo moraš imati viziju te kuće. Jeli koliko puta si crtao svoju kuću? Možda soba ovamo, pa onamo, pa ovako, jeli? Prvo mora tada se kuća rodi u viziji, da imaš nadu da ćeš ti tu kuću da oblikuješ. Prvo mora postojati projekat, to je nada, ali nada sama po sebi, vizija sama po sebi nije dovoljna. Nada i vera, to je neraskidivo, to ide zajedno. I sada, kada imaš plan, kada imaš projekat, sada može da dođe ostvarenje. Kuća će nastati tek onda kad se ona sazida, kad se ona napravi. A ovdje kaže u Jevrejima 11.1 da je vera ta koja ostvaruje ono čemu se nadamo. Vera je ta koja donosi u stvarnost ono što je negde u duhovnom svetu. Razumete? Vera je što donosi. To je naš deo, braćo i sestre. Vera. Bog je spreman sa svoje strane sve da učini, ali tu je problem. I sada hoću da vam u nekoliko misli kažem kako se ova vera stavlja u funkciju. Prvo što moramo da znamo, i ja mislim da vam time ništa novo neću reći, ali će nesumnjivo biti veliko osveženje. I onda, znate šta, kad ono što znamo, kad nam neko kaže sa propovednicom, kako se nisam setio, jeli? A to je tako jednostavno, ali nekad ono što bi trebalo da uzmemo, nekako ne setimo se gde sam to ono stavio, gde sam to zaboravio, jel tako? Pa nekad Bog upotrebljava propovednike samo toliko da te malo podsjeti. Evo sad ću te ja podsjetiti gde se sakrila ta tvoja vera. Da vidiš gde je. Interesuje vas ili da prekinem? Neki kažu da prekinem, neki da ne. Nastavi. Dobro, evo hoću. Neću vas ostaviti na cedilu. Rimljanima 10.8. Šta dakle govori ona? Blizu ti je reč, znači nije daleko, znači ne moram je tražiti. Kaže blizu ti je reč, da pogledamo gde je. Kaže u ustima tvojim i u srcu tvome, a to je reč vere koju mi propovedamo. Gde je ta vera? Tu je, u srcu, tu je u mojim ustima. Pa zašto, mila dušo, drži zatvorena usta? Zašto si stisnula svoje zube? Slušaj šta Božja reč kaže. Ta vera jedva čeka da izađe iz tvojih usta. Konkretno, a verovatno je to otkrivenje,
tu ima prisutnih ljudi koji boluju od neke bolesti, koji ih jako iritira i hteli bi da se te bolesti već jednom zauvek oslobode. Gospod te blagoslovio, došao si na najbolje mesto, jer Bog je pripremio isceljenje za tebe. Evo, tu stoji Gospod i u rukama je isceljenje za tvoju bolest. On samo čeka da sada ti kroz tvoja usta, kroz izgovorenu reč vere, jezikom koji Bog govori, a Bog govori jezikom vere. To je jezik koji Bog sluša, koji on razume. To je govor vere. I šta treba ti sada da kažeš? Nisam ja došao da vam propovedam što piše u knjigama, samo ti uzmi citate i onda verglaj kao pesmicu. Ako ti budeš citate Božje reči verglao kao pesmicu, onda ćeš više paziti na to da ne pogrešiš u recitovanju pesmice nego onoga što pesmica znači. A slušaj, šta ću ti ja reći? Kad ti ispovedaš Božju reč, onda se skoncentriši na to što ta reč Božja kaže i dozvoli da ta Božja reč pronikne duboko u tvoje biće i onda će se vera osloboditi. Onda će Bog da kaže da, vidim tvoju veru. Ili kao što je Isus rekao toj ženi, o ženo, velika je tvoja vera. To treba da dođe Božje priznanje da jeste tvoja vera na delu. Gospod samo čeka to. A u pogledu tvog isceljenja ti znaš vrlo dobro stihove. Da li ti stvarno misliš da to što je napisano u 103. psalmu, da je to neki opšti psalam i da je to jako lepo ovako rečeno i volimo to da citiramo, možda kao pesmicu, ali pogledaj šta kaže. Ova prekrasan psalam. Ali vidite kako to treba uzeti. Blagosiljaj dušo moja Gospoda. Znači, kaži duhom svojim, kaži svojoj duši, jer duša je podređena duhu. I kaži duhom svoj, dušo moja, blagosiljaj Gospoda i sve što je u meni, neka blagoslovi sveto ime njegovo. Blagosiljaj dušo moja Gospoda i ne zaboravljaj ni jedno dobročinstvo njegovo. I sad pazi, on ti sve grehe prašta, sve bolesti isceljuje tvoje. I kada kažeš sve bolesti tvoje isceljuje, Gospode, ti isceljuješ sve moje bolesti sada, u ovom trenutku, jer to kaže tvoja reč, neprolazna, večna, nepogrešiva Božja reč. Gospode, ja se isceljujem prema tvojoj reči i sada na mene dolazi sila isceljenja i u ovom trenutku Gospod te pohodi, govori reč vere. U njegovim ranama ti si isceljena, da, u njegovim ranama ti imaš isceljenje. Primi to isceljenje, ispovedi reč vere ovoga prepodneva, neka prostruji božansko isceljenje kroz to što ćeš ti ispustiti veru iz svoga bića. Ispovedanjem žive Božje reči u njegovim ranama. Da, u tvojim ranama, Gospode, je moje isceljenje. Haleluja.
ja sam Gospod, tvoj isceljitelj, ja sam Jahve Rofa, tvoj isceljitelj koji te isceljujem od svih tvojih bolesti. Osjećate silu? Jeli? Jer tu sila, vidite, kada ispustiš veru, sila dolazi. Sila isceljenja, sila obnovljenja, sila oslobođenja, božanska sila. Mi primamo silu sa neba. Božja sila, to je najjača sila koja postoji u univerzumu. Kažu atomska sila, ma kakva atomska sila? Sila Duha Svetoga, to je sila, a mi tu silu imamo i tu silu primamo kroz ispovedanje Božje reči, jer tako se manifestuje vera. Je li to teško? Je li to daleko? Gde si tražio ili tražila veru? Tu, tamo, trčiš. Gde je? Pitaš brata Ljubišu, pitaš brata Radovan, gde sam ja to izgubio? Ma nisi izgubio, tu je, u tvojim ustima. Ma izgovori već jedanput. Kaži ovako, kud puklo, u ime Isusa Hrista, u njegovim ranama, ja sam isceljen. Proglasi sebe na temelju Božje reči. Šta te košta? Haleluja, silan je Gospod. Gospod očekuje da svoju veru manifestuješ osim toga što ćeš da govoriš Božjim jezikom vere, i to da ćeš veru da iskaže svojim delima. Naime, vera je mrtva bez dela, jel tako piše u poslanici Jakovljevoj. Sad da bi to ovako približili sebi, jer nas to interesuje, kako to da ostvarimo, znači kako bi na srpskom najbolja reč biti release our faith, znači znači kada tu da teško je naći baš odgovarajuću reč, ali vi to razumete, znači da se ta vera pokaže na delu. Pogledajte tu ženu koja je krvarila 12 godina. Išla je od lekara do lekara, od ordinacije do ordinacije, plaćala, išla je u državnu bolnicu, pa je išla kod privatnih lekara, svuda samo plaćaj, ovom guraj kovertu, onom privatnom plati debelo, i znate već kako to ide. I ona odjednom čuje, dolazi Isus. Isus koji isceljuje od svih bolesti. Ali oko Isusa mnogo ljudi, stotine, možda hiljade. I sad zamislite ovu ženu, da vidite šta je delo vere. Žena koja je 12 godina krvarila, da li vi možete zamisliti koliko je ona bila slaba? Ja nju zamislim da je ona jedva stajala na svojim nogama. Jer kad vi gubite krv, vi gubite svoju snagu. I pogledajte kako pretvara ili iskazuje ova žena svoju veru delima. Prekrasno je to. Kaže, ja ću se sada probiti kroz ovaj kordon ljudi. I sada ona ima viziju, vidite? Ona sada dobije viziju, sada ona ima nadu, jer kaže u sebi, ako samo dotaknem skut njegove haljine, ako dotaknem, ja ću biti isceljena. Znači ona u trenutku kada je još smrtno bolesna, ona ima nadu, nepokolebljivu nadu, da ako dodirne skut Isusove haljine, da će biti u tom momentu isceljena. I šta ona radi? Ona se zadnjim atomima svoje snage, znači dela, čini, probija kroz tu masu, dolazi do Isusa i ostvaruje to što je naumila, dodiruje skut Isusovi haljina. I šta se dešava? Isus se okreće i kaže,
ko me je dotaknuo? Učenici kažu, pa što to pitaš, vidiš koliko ljudi guraju se oko tebe. Ne, kaže, neko me je dotakao jer je od mene izašla sila. Da li vi možete primetiti ako neko dotakne vaš kaput? Ne možete. Samo ako dotakne vaše telo. A ona je dotakla skut haljine, a Isus je osjetio. Šta je osjetio? On je osjetio njen dodir. Samo jedan dodir vere. Samo da se dotakneš Gospoda. I u momentu kada ti u veri dotakneš Gospoda, dolazi isceljenje, dolazi sila, dolazi pohođenje od Gospoda. Samo jedan moment, samo jedan trenutak. I ja te sada molim ovoga prepodneva da to učiniš. Jedan dodir, samo jedan dodir. Sakupi zadnje atome svoje snage i dođi i dodirni Gospoda. I u tom trenutku istaće božanska sila da izađe od Gospoda i uraditi to što je tebi potrebno. Mi treba da učinimo, znači i delima da pokažemo našu veru. Potrebno je nešto otkloniti. Svaku sumnju treba otkloniti. Svaku prepreku koja te sputava da ostvariš to što očekuješ od Gospoda, čemu se nadaš. Kada je Gospod Isus ulazio kod Jairove ćerke, on je naredio da svi oni koji su tamo kukali, a posle se smejali, on je svima naredio da izađu napolje. Zašto? Jer ti ljudi su bili svojim stavom, svojom duhovnošću prepreka da se manifestuje božanska sila. Pogledaj da možda nije neka prepreka u tvom životu zbog čega do sada nisi primila blagoslov, isceljenje, pohođenje, oslobođenje, darove Svetoga Duha. Da li ima nešto što te sprečava? Da li je to sumnja? Jer Jakov u svojoj poslanici kaže da tražimo u veri ništa ne sumnjajući. Znači i najmanji delić sumnje treba da otklonimo. A to se dešava tako kada mi kažemo, Gospode, ja potpuno verujem tvojoj reči i odbacujem sve one moje logične razloge protivljenja. Ja ne slušam ono što moj razum stavlja kao prepreku, nego se zasnivam na tvojoj reči, jer tvoja reč je istina i ja se te reči držim. Otkloni sve prepreke. Možda je to baš poruka za tebe. Nisi sklonio prepreke koji stoje na putu blagoslova. Tamo je još uvek sumnja. Neki kažu ovako, sumnja je smrtni neprijatelj vere. A ja ne volim tako da propovedam. Ja to obrnem. Vera je smrtni neprijatelj sumnje. Ovako meni bolje zvuči. Znači, kada aktiviramo veru koja se temelji na Božjoj reči, kada mi ispovedamo živu Božju reč, onda sumnja beži od nas, napušta nas i onda dobijamo jedno pouzdanje u Gospoda da će On ostvariti to što je hteo. I jako je bitno to da mi našu veru izrazimo u molitvi. Dosta sam citirao Jakovljevu poslanicu, tamo kaže Jakov u svojoj poslanici da će molitva vere da podigne bolesnika. Molitva vere. Znači, mogu ja sve ovo da imam što sam vam rekao,
ali je bitno da imam jednu istrajnu molitvu. Znate šta je jedna od glavnih karakteristiki pravih molitvi? Istrajnost. Molitva vere. Znači to što hoćeš da Bog učini, to što si dobio od Gospoda kao nadu, kao viziju, sada to moli u veri. Uključi Božju reč u to. Govori jezikom vere. Govori Božjim jezikom i onda još moli. Znači u molitvi još to potkrepljuj, pothranjuj, ali ni za šta na svetu. Nemoj, brate i sestro, posustati. Znaš dokle moli molitvu vere? Dok se to ne ostvari. Dok ne dođe pobjeda, dok ne dođe odgovor od Gospoda. Haleluja. Gospod to želi da učini.